sam pomešao. Uglavnom, hvala što ste se javili. Bolesne. Mićo, kako ti je delovala njegova priča i sa Irmom? Veruj mi. I da je on teo da bude sa Irmom, a i da je sa Irma bila primila na njega. Ne slušaj. Zoli ima pravo da igra što hoće. Ja sam pročitao na portalu pink.rs da je Irma upravo diskvalifikovana i da je pobegla zbog Zole. Dvije osobe. Šta? Dvije osobe su napustile reality zbog njega, tako one kažu, ne ja, tako kažu one. Miljana i ova, kako se zove, Irma. Tako su one rekle. Irma je izašla tri dana pred kraj, rekla je neće on meni da... Da. On neće meni... To je rekla ona. Ja to ne... Ona je poludila kad je on rekao da ga ona gleda. To je rekla ona. Da on ju pritiš, da on ju laže, da on ju... Da ona njega ne može da skine skicme, da on njoj napakovo to je to. Ja sam rekao, ja to ne znam, mene to ne interesuje. Vi ste samo smijali, družili, ganjali. Jeste se čuli ili vidjeti ona? Ja to ne znam. Mi smo stvarno, nemam pojma. To sam priču neku čuo skoro. Da, da. Kao da je izjavila da je zbog mene. Da, pa to znaju zbog tebe. Nije to ni bilo najbolje.